Ja predlažem da mi pogledamo šta se još to dešavalo. Sigurno smo imali neke još situacije s njima, pa se vraćamo da komentarišemo. Tako ljubavne da idemo... situacije. Jako ljubavne. Idemo na sljedeći pregled nedelje. Dobroveče. Dobroveče. Kako bi reagovao da saznaš da je tvoja supruga u vezi sa nekim hipotetički, recimo, Stomovića? To bi bilo pakleno. Šta to znači? Pa, smorilo bi me. Saseklo bi me načisto, zato što je to... Mislim, uf, užas. Užasno bi bilo. Užasno, užasno pitanje i užasno bi bilo. To bi me saseklo, iskreno. Mislim, ne pitan se ja o njenom životu, ali bi to bilo onako baš... Baš onako, na sve ovo, bam. Baš onako kako si zaslužio. Dobro, možda i jesam zaslužio, eto. Nek bude da li zato što je s nekim u vezi ili... Ne, pa direktno osoba s kojom sam se svađao, raspravljao. Kao recimo, lupom, sad Tara i ja smo zajedno i sad raskinem sa Tarom i sad neko s kima... Ja još uvek voliš i ja uđem u odnos sa nekim i tebe to boli. Šta uđeš u odnos? Pa ti kažeš, na primjer, ti ja raskinemo, ti mene još uvek voliš, ja uđem odnos sa nekim s kim se... Nema to veze ljubavi, to nego ti ošte... Tiše! Što lupetaš gluposti, znam šta pričam. To si rekao. Ma daj, bre, pusti je, bre, da nju pita neko. Znači, ona nađe nešto što ne postoji. Stvarno si, znači, više ne slušam ove njene gluposti. Lepo kažem, smorilo bi me, saseklo bi me. Uopšte mi ne bi bilo prijatno, bilo bi užasno. Moriti on voli svoju ženu, iz blejice ovo nastalo, iz kompleksa, iz gluposti. Evo, danas čujem na radiju... Nema veze ljubav sa tim, radice, ja opet kažem... Ali gle, šta, mogo si da odgovoriš? Čekaj čoveče, s nekim sam bio 7 godina, s nekim ovdje ratao, čoveče, šta? Te, kao, to, sasako ne bi mi bilo prijatno. A kad sam ja govorila kako je njoj, kako se ona osjeća i da ja znam što je to osto, ti si napadao mene, napušavao na najgori način, znaš kako se ona osjeća. Apsolutno ste u pravu. I on ima pravo da bude s kim god hoće. Ali mi ne bi bilo sve nikome... Ne, nego kad si ti nju prevario javno. Taj sam čin bi bio ono, ujeb. Ovo je baš... U pravu ste, nema tu šta. Ne kažem ja da ona tebi treba da vraća. Ja to ne kažem. Ja kažem, Nadice, ja znam tako šta pričam. Nije ti odgovor do... Ja po meni odgovor treba ovako da bude po meni. Neću da pričam ono što ne želite da čujete. Ne, daleko bilo da... Pa ja volim ovo što sam čula. Što znam i kako reagujem, kako prirodno reagujem. Meni se sviđa ovo što si ti rekao. Ja reagujem kako prirodno reagujem. Znaš kako si reagovao? Da je još voliš, da te boli i tako si reagovao. Ja bih volao da se Nenad ne ljuti na mene zato što volim ono što mislim. Kao što se ja ne ljutim na tebe, zato što govoriš ono što misliš, svako ima pravo da misli, jel tako, svojom glavom. Ja bih se složila s ovim što Nadica priča. Meni ovo jeste zazvučilo na isti način na koje je Nadica rekla. Da li su to neke te moje sumnje, pa meni sve živo ruči. Misliš da je zbog Tomovića ili bilo ko u pitanju? Bilo ko. Ne, zbog Tomovića, veruj mi, bilo ko. Pa evo, rekao je da je zbog Tomovića. Veruj mi, evo, životom se kunem, evo. Rekao je, ne zanima me s kim je. Pa kako sa Tara i ti ne slušaš? Ne zanima me s kim je. Ali ako je s njim, onda je to već... Nije, svakako bi me saseklo, to je ono, ajde, seljački da kažem, onako... Naravno da bi, pa ko što inu... Sasekla vaša veza, šta je spor? Da, onda to je bilo neočekivano. Šta? Pa to je bilo neočekivano, jedan je sada krenulo... Pa nije ni ovo očekivano. A on je krenulo... Putem, razumeš? Tara, jesi ti? Tara, gledaj, Tara je itekako inteligentna devojka i znaš šta priča, znaš šta radi Tara. Sve što misli, ne mogu da mislim. Kaže, oni bili neočekivani, a Ivana... Radi kako misli da treba. I sve, ups, slučajno nije slučajno. Ne, nego je očekivano... Ne, nije očekivano... Da meni bude tu kao to... Njegova supruga nije očekivala da će onda uplovi u vezu i onda... Sujetu, na primjer. Jebo život. Jel znaš, na primjer, jesi čula za pojam sujeta? Jeste Tomović, znam da je Bora sujetan kad ove malo buče. Nije što sujeta, ta vrsta. Brate, Tara, neću da objašnjam, jer ja tačno znam što... Moje mišljenje je da... Poremetilo bi me ovako, smorilo bi me, ali... Bože moj, idem dalje, šta je? Život ide dalje. Pa, boli me dupe, neće da budem. Moje mišljenje je da u situaciji kada ti nije stalo do nekoga, da te ne interesuje, da nemaš bilo kakve osjećanje. Ne, o, ma ne, moja... Da, ali nije rekao da bi se iznenadio, nego rekao da bi ga saseklo. Saseklo, naravno, brate, preseklo bi me ko što bi preseklo. Zašto, Maj, zameraš sitne stvari, a oprostio si ozbiljno krupne? E, baš zbog toga. Zbog tih krupnih. Jo, čekaj sad, ajde pojasni. Prešao sam kao preko krupni i sad ću na sitnicama da je kolje. Da, na sitni, pa sitnice su, posle svega toga ne treba da bude ništa. Ja ne znam kako ne može da ukapira, da posle svega toga mora da se smiri, da bude normalna. Ona i dalje traži neke razloge, neke... stvari radi
sve isto, kažem 19 puta nemoj da grebeš, kažem 19 puta nemoj da štipaš. To i dalje se nastavlja. Ja sam malo prije baš rekao, tražim, pita odgovor, ja kažem konkretno da, ovo je mučenje, pošto znaš da mi napolju ne možemo da funkcionišemo. Ja nemam podršku više. Šta kaže čovjek? Razumiješ? To je prosto jednostavno. Zbog nje sam izgubio sve. Dan 228. Jesi se zaljubio u mene? Jesam se. Jesi se zaljubio u mene? U tebe? Da. Pa nisam pao na mali mozak da se zaljubim u tebe. A jel me voliš? Da. Ma su, mater mi ti to. Ja, Bože, Gospode, Bože, dragi, još mi ovo samo treba u životu. Ja. Tope. Im ja idem u grupu s Miljanom retardiranom koja uzima pjesmu sama da pjeva. Njoj najbitnije da ona pjeva i se njoj za nas. Ona je zabrala pjesmu po svom guštu i da ona pjeva. Coki. Joj, Majo, pusti me više cmakanja, bre, nemam 19 godina se cmačem po ceo dan. Ja volim da se ljubim. Pa idi se ljubi, brate, nemam ja 19 godina se cmačem po ceo dan, bre, s tobom. Što me briga, ja sam male ovdje. Pa dobro, idi, smači se, pusti me, brze, ne derem. A dereš, šta možeš ti smakao, ovako si se cmakao, ja? Ma jeste, ovako ste, ja sad ću ja se cmačem ovdje po ceo dan, bre, s tobom. Normalno. Posveđala sam se s svojim debilom. Zato što se drka za drugo viziju. Meni ne treba drkošina za drugo viziju. Bolje lepo da smo uzeli ti i ja i čao. Ti i ja i čao. A što se dešava s tom? Koji ti čao? Rekao sam ti što se dešava. Gasim se, totalno ne interesuje me ništa i to je to. Bože, kako si ti smarač je. Smarač sam, ne interesuje me ništa i to je to. Dosadno mi je. Ne znam što ja ti kažem. Ne znam. Kako si... Ne, a što si... Ja neću... Šta da radim sad za drugu viziju? Učestvuješ na za drugu viziju. Što s kim učestvuješ? Pa sa mnom. Molim te, zašto ne prokomentarišeš sad šta si vidio? Samo pričaju da se ja slikama, niko ne komentariše da znam da spremam. Bože, ovo poslednja tvoja slika gola. Ti imaš muža. Zašto i ti počeo? Kako imali muža? Pa moram sam. Gajiću, molim te, svaka druga slika je s mužom. Pogledaj malo. Ima muža, pevo je na tvom rođendanu. Sad kaži. On je pevo, ali očigledno da ovo nije tvoj muž, ali tvog muža nema na tvom profilu. Ja ne znam Moj muž vreba i senke. Tvoj muž peva, Rastor, i stvarno Mirče je pevo na mom rođendanu i bilo je fenomenalno. Šteto što tad nisi bila poznata pa nisi mogla da budeš gost. Da sam imala 100k, možda bi me pozvala na rođendan. Pa tad bi te zvao, da. Sad, ali ovako, sada sam imala oko 60. Pozvana, ili jesam? Jesi. Može. Dogovoreno. To. Sad su mi nešto rekli da trebate me pitati nešto. Ovako, govore nešto, majstore, bravo, šta ima, pozdrav iz... Da ne nabrajam sad, pozdravi dijasporu, uglavnom vidiš, dijaspora te čula da si ih spominjao večeras. Dijaspora, da. Tako da, pita neko, pored novinarstva, neki viši cilj, šta da očekujemo u narednom periodu? E pa, to je ono što smo pričali na početku emisije. Sad se negde fokusirao novinarstvo, ide pa ide. Tu, da ne zvučim pretencizno, ali vidim da kolege sve to više rade. Ja sam najbolji novinar, najviše ekskluziva, bla, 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 bla. Što je najmanje bitno u cijeloj ovoj priči, dokazao se i pokazao svom poslu i to ide okej. Ali prosto, to je ono kad ti fali nekog izazova, nešto više. Znaš, ono, kao pređeš igricu u nekom poslu. Ne znam, za godinu dana možda vama će biti ovo dosadno. Radit ćete ovo zato što imate dobre uslove, lepu platu, ali će vam faliti kao neki izazov. E, ja sam u toj fazi i zato se dešava taj online radio i negde čini mi se da je sva ta neka moja energija i svi ti leptirići u stomaku koji nemaju veze sa ljubavlju, već sa poslom. Ovaj su usmerini na taj online radio i već spremam neke različite emisije i brdo tih željoteka i radit ću ovaj famozni podcast. To mi je trebalo... Neće mi razumeti verovatno samo klinci zašto nisam skapirao. To je bilo i sljedeće pitanje upravo za tvoj podcast koji si spominjao. Aha. Imaš pozdrav iz Salzburga, iz Zveča, ne znam. Ima puno ljudi generalno Zadrugu i sve emisije koje imaju veze sa Zadrugom gledaju iz Austrije. Konkretno ja znam za Salzburg i za Beč, jer imam tamo puno prijatelji, često sam tamo, oni baš sve to prate. Puno vremena mi je trebalo da skapiram šta je podcast
i kao je, bilo bi to super da radiš podcast. Ja svima kao dobro, onda googlam podcast, opet ništa ne razumem. Na kraju razlika za sve vas, dragi moji, koji imate preko 30 godina kao ja. Podcast, razlika između emisije ove i podcasta, što ovde i ovde postoji jedan radijski mikrofon i emituje se na internetu negde, a nije na televiziju, koliko sam ja skapirao. Tako da ću ja imati podcast. Sa dva lepa mikrofona. I... A kakav podcast? Da li ćeš da dovodiš neke ljude koji se bave nečim ili ćeš samo poznati ili ćeš samo ljudi iz reality ili bilo kojeg da je zanimljivo u tom trenutku? Ili možemo da dođemo i mi koji imamo 100.000 pratilaca na Instagramu? Pa vi koji imate puno pratilaca ste poželjni da to reklamirate zato što se to tiče interneta i vi to kad šerujete veći broj ljudi će vidjeti što je normalno. I čak su me usmeravali kao za par nekih ljudi kao super rade te podcaste. I to jeste izgledalo lepo ovako na oko, ali su bili, bila su pitanja i bili su gosti, prvo mi ne interesuje šta će ti gosti reći, drugo su pitanja sve onako. Svi idu na varijantu fancy, nešto molim vas, kako se ti osjećaš ujutru kad se probudiš, koji su tvoji rituali, koga boli uvo kad nemam pojma, ko si ti i kako se ti budiš ujutru? Šta bih pitao Candy-a jedno pitanje? Ali pričao bih o normalnim stvarima. Znaš, kao, svi idu na tu urbanu varijantu. Ne, neću urbanu varijantu. Hoću da vedim ljude koji su u realitu, koji su pevači, koji su starlete. Hoću sve to. To su ljudi koji najviše prodaju novine, koji imaju najviše klikova na portalima. Mislim, Svet ima i svoj portal, imaću ja svoj portal. To je ubedljivo, imaš najviše klikova. Sve te lepe novine, lepi portali, sreće, sreće, radost, to je lepo. Ali to ima mnogo manje pregleda, mnogo manje posta. Hoću da dovodim i starlete, i reality učesnike, i propale reality učesnike. Kad bude jednog dana izašla iz nekog realitya Miljana Kulić, Lepi Mića, hoću i njih da pozovem, jer mi znamo kako ljudi izgledaju u realityu. Imaju sigurno nešto da kažu što se ne tiče konkretno realitya. Da vidim gde su, šta su, kakvi su, šta misle o nekim stvarima koje nisu samo reality. Ti si žena pevača, kao zanimanje koje je u medijskom smislu ustoličeno pre 2-3 godine, kao žena pevača, žena ovog, žena onog. Ali nisi samo žena pevača, imaš sliku, imaš ton, imaš mozak, završila si neku školu. Zašto da ne pričam sa tobom? Dobro, sad to je diskutabilno, ali... Pa to, ali u tom podcastu, ajde da pričamo o tvojim zanimanjima. Vidim, spremaš super najbolje karbonare na svetu. Znaš, kao, nisi samo riba koja se lepo slika, lepo izgleda to. Znaš nešto da uradiš, znaš nešto da kažeš. Nisi ono samo kao jednu nizu lepotica, kao, možda ti nisi za... opšte poimanje u Srbiji toliko urbana, zato što si žena pevača koja se vodi kao pevač narodne muzike, a ne tamo neke, ne znam kakve već. Ali to ljudi vole, mislim. Možda bi bilo zanimljivije da je moj muž kao ša, pa uđe u reality, pa se desi ovo. Pa ja mislim da nijedna žena ne bi želela takvog muža, znaš. Ali muka mi je samo od prevelike urbanosti, previše... trenda, trendinga, ina i ostalih stvari. Hoću da ljudi gledaju ljude koji ih stvarno interesuju. To su, ne mora da bude pevač, ne mora da bude starleta, neka bude vozač gradske čistoće. Zašto da ne? Znaš, kao svi kažu kao smećer. Ne, nije smećer. On se zove radnik gradske čistoće i ima sigurno nešto da kaže. Ali u početku, dok ne dođem do tog nivoa, to će biti poznate ličnosti koje će da izdignu taj podcast, pa taj radio. Da bi posle mogao da ugasiš. Da, da bi mogla. Ono, ako ljudi veruju mojim pitanjima, ako im se to bude svidalo, onda će gledati sve, nevezano ko je gost. Moram da te pitam, malo pre si spomenuo ko je koliko prodavao novine. Da li možeš da mi kažeš iz svih zadruga ko je najbolje prodavao? Ubedljivo, Kijeluna Sloba. Taj trougao. I to su njih troje, pa nekoliko mesta prazno, pa onda idu ostali. Ja gledam, sad u ovom momentu definitivno Ša, Tara i Maja Janjuš, ali to je nešto što zavisi od njihovog odnosa u realitiju. Šta se dešava u kom trenutku, ako su oni okej, onda se njihovi fanovi primire i vide da je to nešto okej, da je to Mirna Lukanić, ako se desi haos kod njih, e onda kreće veliki nagli porast klikova, porast tiraža. Ako se kod njih ništa ne dešava, ljude ne zanima, ali to na... onog momenta kad se reality bude završio, mislim da niko neće to zanimati. Prosto sve te veze su kratko dah. Interesuje ih ta suština koja se trenutno dešava, a ne forma cele veze, da li će se i kako odvijati, pošto svi znaju da nema ništa od tih veze zapravo.